Dobro večer. Danas je bio lep dan. Jesmo doneli neke odluke. Jesmo ih zapečatili. A večeras idemo korak dalje i pokušat ćemo da nekako ovu dramu, a serija se namjerno zove biblijska drama jer je drama. Jel da je drama? Jel se slažete da je drama? Kako je Bog to sve zamislio, šta je čovjek od svega toga napravio, kako je Bog imao misiju spasenja i došao na planetu Zemlju. I šta ćemo mi dalje sa ovim svim što smo do sada naučili i tu gdje smo se našli. Večeras ćemo ići korak dalje i govorit ćemo o tome šta je Hristos ostavio iza sebe. Šta je to Hristos uradio? U prethodnom predavanju smo vidjeli na šta nas je pozvao. Pozvao nas je da se pokajemo, da počnemo drugačije da razmišljamo, da donesemo neku odluku da ćemo svoj život usmeriti na drugu stranu. I od tih blagoslova koji će uslediti kada donesemo takve odluke, mnogi će imati koristi. Isto onako kao što su mnogi pali zbog odluke koje je donela Eva, a zatim Adam. I vidite, jedna dobra pozitivna odluka naša će promeniti mnoge stvari u našem životu, u životu naše porodice. E sad, šta je Hristos radio? Hajde da se podsjetimo i da večeras govorimo o tom drugom delu njegove poruke. I ovdje u Mateju 9. poglavlju od 35. do 36. stiha je zapisano da je Hristos išao iz grada u grad, iz sela u selo i da je njegov zadatak bio da uči. I išao je tamo gdje su bili ljudi, išao je u crkve, u sinagoge, u zbornice njihove. I imao je jednu tačku koju je hteo da im kaže. Propovedao je evanđelje o carstvu. I mi ćemo večeras pokušati da razumemo šta to znači kada se kaže da Isus propovedao, šta to znači evanđelje i šta to znači carstvo. Ali ne samo da je propovedao evanđelje o carstvu, nego je lečio svaku bolest. Svaki problem koji je video na čoveku, Hristos je bio zainteresovan. On je zapažao, on je video. Nisi mogao da prođeš pored Hrista, a da Hristos te nije zapazio. Kogod se sreo sa Hristom, Hristos ga je vrednovao i uvek ga je podigao ili pozvao na jedan veći stupanj života ili na jedan kvalitetniji i bolji život. Hristos ga je pozvao, hoćeš li sa mnom da se penješ uzbrdo? Ja ću ti dati snage da se promene prilike tvog života. Ja ću ti dati snagu da rešimo probleme tvoje bolesti, tvojih problema. I onda kaže da je Hristos posebno bio osjetljiv kada je video ljude. I ovaj stih meni posebno znači kada govorimo o misiji koju je Hristos imao, ali i o našoj misiji koju mi imamo na ovom svetu kao njegovi ambasadori. I gledajući ljude, sažali mu se. Ovaj termin sažali mu se u grčkom je splagonizomaj. I on se prevodi kao reč koja opisuje da mu se utroba uskolebala. Znate kada kažete ovdje nešto mi se prevrnulo. To se desilo sa Hristom. Zašto? Jer je video šta ljudi nazivaju životom. Jer je video da od naše odluke da živimo nezavisno od njega i od naše odluke ili priče da mi znamo šta je dobro, a šta je zlo, smo došli do toga da smo potpuno razbijeni, potpuno smeteni ili ne znamo ni šta je levo, ni šta je desno, ni šta je istina, ni šta je laž, ni šta je dobro, ni šta je zlo, kao da nemamo vođe.
i kada je video šta mi sve nazivamo životom i kako mi to zapravo živimo, njemu se utroba uskolebala, bilo mu je muka. I zato je počeo da propagira drugačije carstvo, drugačiji život. I počeo je da pomaže ljudima kome je šta bilo potrebno. Hristos se ponašao kao jedan glasnik koji je javno proklamovao ili propovedao radosnu vest o carstvu Božijem, o tome da se život može živeti i na drugačiji način. Poruku koju je taj glasnik Hristos objavljivao je ne samo trebalo čuti, kao što mi čujemo. Vi ćete večeras čuti. Vi ste čuli u prethodnom predavanju, čuli ste juče, čuli ste prekjuče. Šta ćete uraditi sa onim što ste čuli? Vratit ćete se kući i čekat ćete da ponovo dođem. A šta ako vas, dok ja ponovo ne dođem, neka bolest napadne? A šta ako ovo je posljednja prilika da imate priliku da čujete? I ono što je Hristos radio, kaže ova reč keruso, ono što je Hristos proklamovao, nije trebalo samo da se čuje, nego je trebalo da se sprovede. Hristos je takav bio. Oni su čuli, ali ih je Hristos pozivao na akciju, da urade nešto s onim što su čuli. Hristos je išao tamo gde su bili ljudi, govorio ljudima i pozivao ih na jedan kvalitetniji i bolji život, govoreći im radosnu vest. Evanđelje znači dobra vest, radosna vest, a izraz carstvo, grčka reč basileia, znači oblast u kojoj vlada suvereni car ili kralj. I šta je onda Hristos radio? Hristos je ubeđivo ljude da se priključe jednom carstvu gde vlada Hristos, drugačije vrednosti, drugačije, gde je sve drugačije. I onda on njima kaže, nemojte ovo samo da čujete, ovo je realnost gde možete da živite. I u celom Novom Zavetu reč carstvo se doslovno odnosi na Hristovu vladavinu. I Hristos ih poziva da mu se priključe. Na drugom mjestu piše da je Hristos govorio, evo nastalo je vreme, iziđe vreme i približilo se carstvo Božije. I zato se preumite i prihvatite to, verujte u tu radosnu vest. I generalna definicija tog carstva bi bila da je to teritorija gde vlada njegova volja. A kada se upoznamo sa njegovom voljom, onda dobijamo plan kako da živimo pravi život. E sad, da bi razumeli šta to znači opseg efektivne volje, najbolje to možemo vidjeti kod dece. Koje su dve najvažnije reči koje deca koriste? Vi koji imate malu decu. Moje, ne diraj mi, vrati mi. I ja. Borba. Otimaju jedan drugome. A da bi razumeli to što je Hristos proklamovao, ako imate auto, gde je carstvo vaše dece? Pozadi, jel da? Ja imam 2 dece. I ja sam podelio njihovo carstvo. Pošto ima 3 sedišta pozadi, mi smo to 3. podelili na pola. Svaka ima svoju stranu. E sad, ali tu se može spustiti onaj... I čim jedna od njih odluči da će da se nasloni, nastaje rat. Nemoj to, smetaš mi. I nastaje haos. Zašto? Jer oni misle da imaju svoje carstvo gde niko ne sme da se meša. A onda se umeša tata, koji misli da je auto njegovo carstvo. Ne njihovo, nego njegovo. I šta nastane? Komunikacija. Da ne kažem drugo. Ili šerovanje informacija. Nastaje
haos. Sad, ako možete razumeti, kada deca govore moje i ne dam i nemoj da ulaziš tu, to je njihovo carstvo. To je Hristos proklamovao, rekavši ovo je moje carstvo i tu ja vladam i ovo carstvo je došlo. I zato počinite drugačije da razmišljate i verujte da je carstvo tu. Božje carstvo je opseg delovanja Božje volje. To je život pod vlašću neba. I na teritoriji tog carstva vladaju Hristove vrednosti ili božanske vrednosti. I tamo se dešava ono što Bog, Hristos, želi. Sama Božja ličnost i dejstvo njegove volje su organizacioni principi njegovog carstva. Sve se pokorava tim principima, bilo po prirodi ili po izboru. I sad, ono što nas najviše muči i što je mučilo ljude kome je Hristos o tom carstvu govorio, oni su ga pitali, a kada će doći to carstvo o čemu ti pričaš? Kako mi da uđemo u to carstvo? Kako mi da imamo koristi od tog carstva? A Hristos im odgovara, carstvo Božje neće doći da se vidi, niti će se kazati evo ga tu je ili evo ga tamo je. Carstvo Božje je u vama. Šta to sad znači? Pazite, šta je zapravo Hristos uradio? Vremenska priroda ili odrednica tog carstva koju su hteli ljudi da znaju jeste sada, ali ne još. Šta to znači? Jedna od ključnih poruka Novoga Zaveta je da je carstvo Božje već prisutno. Kako? Kada je Hristos došao, on je uspostavio novo carstvo. I zato kaže, carstvo Božje je među vama, ali ga ne vidite. Carstvo je Hristovim dolaskom uspostavljeno, a njeno potpuno ispunjenje će biti završeno kada Hristos dođe drugi put. Carstvo prikazuje prodor Božje snage i moći u ovu ljudsku bedu, u istoriju, na jedan novi dramatičan način sa dolaskom Hrista. Dakle, proglasiti da je carstvo Božje blizu znači da se efektivna vladavina ili manifestacija božanskog suvereniteta približila ljudima toliko da su oni sada suočeni sa izborom da li hoće da uđu u to carstvo ili ne žele. A da bi ušli u to carstvo, moraju se pokajati i moraju se obratiti. I zamislite koliko se Bog približio čoveku koji non stop beži od njega i sada Hristos kaže tu je. A oni kažu pa gde je? Među vama. Ali vrlo interesantno kako će to ići do kraja. I vidjet ćete, carstvo Božje je među nama. A mnogi od nas nemaju koristi od tog carstva. Ali neki imaju koristi od tog carstva. I Hristos kaže, ako želite da uđete u to carstvo, morate da se pokajete i morate da se obratite. Hristov prvi dolazak je zapravo dolazak carstva. Hristos počinje da ispravlja pogrešno razumevanje carstva. Ovo je jako važno. Jer su oni očekivali da će doći Hristos, da će doći Mesija, koji će uspostaviti vidljivo carstvo. Jer oni su imali problem. Koji je bio njihov problem? Oni su živeli u obećanoj zemlji pod ropstvom. Njih su porobljavali Rimljani. I sada, oni su čekali da će doći Mesija koji će fizički svrgnuti Rimljane, oterati Rim, Izrael opravdati i zemaljsko carstvo uspostaviti. I zato dolaze majke neke od učenika i kažu, kada uspostaviš svoje carstvo, neka moj sin bude s leve strane, a ovaj drugi sa desne strane. Jedan će biti za financije, a drugi će biti za građevinu. Jer će se zidati u novom carstvu. Da budu važni. I Hristos ih gleda. Zašto?
Zato što su oni očekivali da će im Hristos dati nešto opipljivo. Da će se to videti. Da će on sad pokazati svima. I da će sve proterati i svrgnuti. Međutim, ne. To ne dolazi na način koji se može posmatrati na takav način. Postoji misterija kada je dolazak carstva u pitanju. Ono je ovdje, u našoj sredini, ali bez tih vidljivih znakova. Ovdje je zato, kaže Hristos, što sam ja ovdje. Ja, kaže Hristos, sam dolazak carstva. Iako neću srušiti Rimljane, niti uspostaviti zemaljsko carstvo. I onda kaže i još. I sad ovo treba razumeti. Nije lako, ali je moguće. I što ćemo dublje ići u ovu temu, vi ćete sve više razumevati. Sada moramo da kažemo, a kakvo je onda to carstvo? Koje je došlo, nevidljivo je, a nismo ušli u njega. Kakva je priroda tog carstva? Carstvo nebesko, kaže, Hristos je kao zrno gorušičino, koje uzme čovek i poseje na njivi svojoj, a zrno gorušičino vrlo je malo, nevidljivo skoro. I sada ti si uzeo par zrna u jednoj šaci, držiš i ideš i da poseješ to na njivi, koje istina je najmanje od svih semena, ali kada ono počne da raste, ona ima takvu moć i takvu silu, da je veće od svakog povrća i na kraju nastane drvo, kaže Hristos. I na tom drvetu će mnoge nebeske ptice naći svoje mesto. Ali u početku je nevidljivo. Ali deluje. Ispod površine. I kada počne da jača, ono će biti značajno. Priroda Božjeg carstva. Misterija. I George Lett kaže da je to misterija, da je Hristos zapravo ispunio to carstvo, ali ga nije dovršio. Ispunjenje bez dovršetka. Ispunjenje carstva je ovde, ali dovršenje tog carstva nije. Danas se mogu doživjeti mnogi blagoslovi tog carstva, dok su neki rezervisani tek kada Hristos bude došao po drugi put. Misterija je dakle da je carstvo došlo u Hristu kao zrno gorušičino, a ne kao vojni udar koji će smeniti neku vlast. I svi mi očekujemo kada se predamo Hristu da se desi zemljotres u našem životu i u životu naše porodice. Jer se to dešava. Ali gde se dešava? Dešava se u nama. U nama se dešava zemljotres. U nama se dešava promena. A mi bi hteli kad se predamo Hristu da se svi naši problemi oko nas reše. Ali on nije zainteresovan za ono oko nas. On je zainteresovan za ono što je u nama. On je zainteresovan za našu dubinu. I to carstvo koje stvara u nama će jednog dana biti ogromno i moćno. Misterija je dakle da je carstvo došlo na svet bez kataklizmičke transformacije koja se najviše u onom vremenu očekivala. I na drugom mjestu kaže da je to carstvo toliko značajno. Kaže, jer carstvo je nebesko kao čovjek trgovac koji traži zrno bisera, ali dobro zrno bisera. I kada pronađe to dragoceno zrno bisera, ono za njega nema vrednost. On će sve ostaviti, sve će prodati, samo da bi imao to zrno bisera i da bi ga kupio. Pogledajte sada. Zrno bisera. Za to zrno bisera se daje sve. Gde god da je Hristos prisutan na ovoj zemlji. Prokletstvo iz Edenskog vrta počinje da se otklanja. Gde god. Gluvi mogu da čuju, slepi mogu da vide, hromi mogu da hodaju, mrtvi mogu da ustaju, beznadežni pronalaze nadu, izgubljeni pronalaze put. Bezvredni, loši, grešnici shvataju da su vredni. I zato Hristos govori, to je tako dragoceno. I to se već dešava. Je se ovo dešavalo kada je Hristos došao? Pazite kakvo je njegovo carstvo. Kad je Hristos bio prisutan, prokletstvo koje smo navukli zbog odluka koje je Eva uradila je počelo da beži. I onda,
Gluvi počinju da gledaju, da čuju, slepi da vide, hromi da hodaju, mrtvi da ustaju, beznadežni pronalaze nadu, izgubljeni pronalaze put, bezvredni, loši grešnici shvataju da su vredni. I Jovan, krstitelj koji se nalazi u tamnici, nije mogao da prihvati takvo carstvo. Pa zar je moguće da je to carstvo? I šalje svoje izaslanike da pitaju Hrista da li je on taj koji će uspostaviti carstvo ili da čekaju drugoga. Šta Hristos odgovara? Ono što vidite, to prenesite. Šta su mogli da vide? Kako carstvo nastaje. Božje carstvo je bilo velikodušno. To je bilo carstvo ispunjeno ljubaznošću, carstvo koje ima svrhu, carstvo koje je preplavljeno nadom, carstvo koje pokreće ljubav, carstvo u kome ima mesta za svakoga. I zato je to carstvo skupoceno. Božje carstvo je mesto gde će se slomljeno sastaviti, gde će se odnosi popraviti. Mesto koje obuhvata svaki vid našeg života i podstiče dobro u nama. To Božje carstvo je mesto tako neverovatno, zbog koga kada ga otkrijemo, odustajemo od svih planova u svom životu, samo da bi ga imali. Ako smo danas slušali predavanje pre ovog predavanja, ako vas je imalo dodirnulo ono što smo jutros pričali i ta Božja ljubav i kakav je plan napravio, onda ćete razumeti koliko je carstvo Božje dragoceno. Ne postoji ništa na ovom svetu što bi moglo da nas zaustavi da uzmemo to carstvo Božje. Da odustanemo od naših planova za život i da prihvatimo njegovo. Božje carstvo se meri načinom na koji ste voljeni i na koji volite druge. Tako da carstvo Božje je nova zajednica, novo društvo, nov način života i nova kultura. Hristos uspostavlja potpuno novu priču. Carstvo Božje je dopiranje do svih slojeva ljudskog društva i zato oni nisu mogli da razumeju. I zato su Hrista kritikovali. Zar sa pijanicama da jede i pije? Jesu mu rekli? Kada bi znao kakva je žena ta koja mu celiva noge. I rekao Simon, kada bi znao ko je Nikodim, kada bi znao ko je Zahej, kada bi znao ko je žena uhvaćena u preljubi, pa ne bi on stao na njenu stranu. Kada bi znao ko je žena koja je bolovala od tečenja krvi. Sećate se? Hristos je zastao i kaže nekome je dotakao. Oni kažu pa daj, pa toliko te ljudi guraju i ti si sad stao. Kaže ne, ovo je bio poseban dodir. I onda se okreće prema toj ženi i kaže ispričaj svoju priču. A ona je pokušala na sve moguće načine da joj neko pomogne i niko nije mogao da joj pomogne. I ona je rekla ako bi samo dotakla njegovu haljinu. I Hristos je to video. I Hristos se zaustavio i okrenuo se prema njoj. I to je bilo problem recimo za fariseje. Jer su oni očekivali zemljotres, uspostavljanje nečega velikog. On će doći kao veliki car, a on je došao tiho i radio je za ljude koji su bili na margini. Zašto? Sećate se onog što smo rekli u prethodnom predavanju. Zato što Bog uvek čuje vapaje napaćenih. I Bog je čuo vapaje te žene uhvaćene u preljubi, Zaheja, Nikodima i mnogih drugih koji su mu došli na put. Hristos je zapravo pomagao da se oslobodimo od demonskih sila, fizički nas je isceljivao, opraštao nam je grehe, dao nam je nadu, koja je jača bila od bolesti i od smrti. To carstvo njegovo koje je uspostavilo nam je davalo slobodu od straha. To carstvo je zapravo pravo nauka, iskustvo svetkovanja subote. To carstvo je nova zajednica sa Bogom. Carstvo Božje je zapravo mesto gde su prihvaćeni carinici, bludnici, gubavci, pijanice, siromašni, deca, žene, prevaranti, ribari, bogataši.
stranci. To je carstvo Božje. To je ta nova zajednica. Znate o čemu razmišljam? Razmišljam o događaju kada su doveli onu ženu uhvaćenu u preljubi. Bila je osramoćena. Ležala je u prašini. Niko je nije voleo. I onda su došli neki muškarci koji su pitali Hrista, mi znamo šta Mojsije kaže da se radi sa ovakvom ženom. A šta ti govoriš? I Hristos nije rekao ni reč. Znate šta je Hristos uradio? Hristos se spustio u prašinu tamo gdje je bila ta žena. Znači on se spustio na takav nivo na kom je ona bila. I onda je po prašini počeo da piše. I ništa nije govorio. A ovi koji su došli da je kritikuju i kamenuju i ubiju, oni su gledali šta Hristos piše po prašini i bili su pokarani od svoje savesti i jedan po jedan su odlazili sa lica mesta. Iako mi uvek naglašavamo to da su odlazili jer su vidjeli da piše njihove grehe, ja ne bi naglasio to, nego je za mene veći događaj ono što je usledilo posle. I tu u prašini Hristos je pogledao onu ženu koja je bila u prašini i njihovi pogledi su se sreli. Žena obespravljena, osramoćena, prljava. I Hristos je pogledao tu ženu i kada je pogledao tu ženu onda je rekao rečenicu: gde su oni koji su te odsudili? I žena je tek tada podigla glavu levo i desno i vidjela da nema ni jednog. Ali taj pogled je toj ženi dao nadu, a onda su ustali zajedno i Hristos joj je rekao sljedeće rečenice: nemoj dozvoliti da drugi ljudi koji imaju gore živote od tebe, tebi sude. Uzmi život svoj u svoje ruke i dokaži im da se može živjeti drugačije. To je Hristos rekao toj ženi. I žena je prvi put u životu razumela da ima vrednost. Prvi put je razumela da je neko razume. Prvi put je shvatila da ona nešto u životu može uraditi i izaći iz okvira toga što joj je nametnuto. To je carstvo Božje. U takvom carstvu, kaže Hristos, ima mesta za takve žene. U takvom carstvu ima mesta za carinike koji su lopovi, tajkuni. I oni su se sreli. I Hristos je pogledao u oči Zaheja i rekao mu je: znam da me čekaš. Razumete šta kaže Hristos? Znam da me čekaš. U mom carstvu ima mesta i za tebe. To je carstvo Božje. Taj susret, to vrednovanje. U Božjem carstvu nema klasnih, nema rodnih, nema etničkih ili etičkih razlika. Svi su isti i svi su jedno, svi su vredni i svi imaju šansu. I nije važno kakav život živiš, nije važno koliko si nisko pao i koliko si u prašini. Važno je da ustaneš i da uzmeš život svoj u svoje ruke i da uđeš u carstvo Božje. I Hristos će ti dati snage. On će biti tvoj koji će te gurati nazad. Ta žena tog dana se obratila. Ta žena tog dana je donela odluku da više nikada neće da radi ono što je radila, nego je krajičkom pratila Hrista i rekla: taj čovek. Ja želim da pripadam tom čoveku. I vratila se sa tog susreta da je trebala da bude ubijena radosna kući. Zbog tog susreta. Tako da, dragi moji, ako čekate carstvo Božje da će doći, carstvo Božje je već sada tu. I ti to možeš doživjeti. Budućnost je već ušla u sadašnje doba. Bog je na krstu pobedio i osigurao nam život. Ono što očekuje od nas
je da živimo tu budućnost danas. Ne da čekamo da će se desiti jednog dana, nego živi sada. Mi zapravo živimo između dva vremena. Mi živimo budućnost koja će doći u sadašnjem vremenu. Zamislite to. Koja je to prednost? Da mi danas imamo ukus neba ovdje u Egiptu. U sistemskom i strukturnom zlu. Možeš doživjeti. Zato će nas smatrati ludima, jer naše vrednosti nisu utemeljene na sadašnjem trenutku. Naše vrednosti su utemeljene sa novim carstvom. I mi ih živimo danas. Mi ne čekamo da će doći, nego mi danas živimo to. Tako da, svi koji pripadate Hristu, kada vidite ljude koji se pate, vidite u njima ono što je Hristos video. Gledajte iza dela i vidite potrebu. I vrednujte ljude. Povezivanje sa ljudima počinje prepoznavanjem njihove vrednosti, a svako od nas ima neku vrednost. Svako od nas čeka da mu neko kaže, ej, video sam te. Ste gledali novi film Avatar? Ne, Avatar i novi film. Zašto to govorim? Uopšte nije važno. Koriste jednu rečenicu. Kada se neko jako trudi i misli da ga niko ne vidi i obeshrabri se i padne, onda dolaze i znate šta im kažu? Video sam te. To Hristos radi. Gde god je Hristos prošao, gde god si se našao i koliko god si duboko, Hristos kaže, video sam te. Ne brini se. I danas, dok kucam na vrata tvog srca, ti možeš budućnost da živiš sada. Stvari se mogu u tvom životu promeniti. I evanđelje, ili ta radosna vest koju je Hristos proklamovao, je manje o tome kako da uđete u carstvo nebesko kada umrete. Ono što je Hristos propovedao je više o tome kako da živite carstvo sada. A ne da čekate da umrete ili da on dođe, nego da živite sada. Da raširite krila i da kažete, Hriste, hoću da idem s tobom na planinu, a Hristos ti kaže, možeš. Ja ću te hrabriti. I kada padneš, on će ti dati ruku, kaže, idemo, vredan si, u tebe sam uložio život svoj. Hristos je na krstu dao život svoj za tebe. I zato možeš da stvari promeniš. I zato kaže, s ovim stihom smo završili, prošlo predavanje, 2. Korinćanima 5.20, kaže, tako smo i mi poslani, mi smo ambasadori carstva, umjesto Hrista, kao da Bog kroz nas govori, da ohrabrujemo druge, da ih podižemo, da prepoznajemo i da kažemo u ime Hristovo, pomiri se s Bogom i počni da živiš budućnost sada. To je naša poruka za ovaj svet. I kao što ambasador zadržava svoj nacionalni identitet kada predstavlja svoju zemlju, tako i duhovni ambasadori Božjeg carstva duguju svoju odanost Bogu dok borave na ovom svetu. I žive po jednom drugačijem kodeksu nebeskog Oca, dok smo na ovoj zemlji. I zato u Rimljanima 12. poglavlju prva 2 stiha kažu, molim vas dakle, braćo ambasadori Božji, dajte svoja telesa živa na žrtvu živu, svetu i ugodnu Bogu i da to bude vaše duhovno bogomoljstvo. I nemojte da živite život prema planu kakav vam serviraju u ovome svetu. Ne znaju oni šta je pravi život. Ne vladajte se prema ovome svetu, nego se promenite obnovljenjem uma svojega da bi... Šta znači to promjena uma svojega? Na šta vas to podsjeća? Nego se promenite obnovljenjem uma svojega na pokajanje. Nego se pokajite, preumite se, obnovite svoj um, vratite se i počnite da proučavate Božji plan za život. Živite u njegovom carstvu
danas. I tako ćete prepoznati koja je dobra, ugodna i savršena volja Božja, a carstvo Božje je efektivno delovanje Božje volje, teritorija gdje Bog vlada. Ne moramo da se prilagođavamo navikama, vrednostima i načinu života ovoga sveta, jer ovo nije naš dom. Mi smo ambasadori drugog sveta, drugoga carstva. I Hristos je rekao, moje carstvo nije od ovoga sveta. Iako moramo da živimo ovdje, dok nas Bog ne pozove kući, mi ne treba da živimo za sebe ili po sistemu vrednosti ovoga sveta. Oni koji su kupljeni Hristovom krvlju dobili su pravo da žive u skladu sa njegovim sistemom vrednosti. Ovdje žive građani carstva Božjeg po zadatku, po misiji našeg nebeskog Oca. Život sa načinom razmišljanja o carstvu nam daje snagu da donosimo mudrije odluke dok ulažemo svoje živote u unapređenje evanđelja carstva. Pazite, ovo je strašna priča, ali nažalost, od ove priče, od ovoga carstva, nemaju svi koristi. Carstvo Božje je tu, ali ga ne vidimo. Evo primjera. Znate ko je ovo? Šta se s njom desilo? Zašto znam? To je engleska kraljica koja je preminula nedavno. Ona je kraljica. Je li tako? I ona u engleskoj vladi ima počasno mesto, jer dolazi iz kraljevske porodice. Počasno mesto. I svi je obožavaju, svi joj se klanjaju, svi njoj pevaju i svi njoj tapšu. Ali kada su odluke neke važne, ona nema nikakvu moć. Odluke o Engleskoj donosi neko drugi. Ali zato ona ima počasti. Ovo je poruka za vas. Da li Hristos u vašem životu ima počasno mesto kome se klanjate, a da nema nikakvu vlast da menja nešto? Možda dolazimo ovdje svaki put, klanjamo mu se i pevamo, a da nema nikakve moći u našem životu da neke stvari menja. Razumete šta govorim? Mi se više ponašamo da mu odajemo čast, hvalu, klanjamo mu se, a živimo po planu ovoga sveta. Živimo u carstvu sistemskog i strukturnog zla koji nas drži, a nismo prešli Hristu u njegovo carstvo. A preći u Hristovo carstvo znači dati mu moć da bude gospodar našeg života i da nas menja. To je Hristos uspostavio kada je došao. Zato je našo ljude koji su vapili za promenu. I čuo je njihov vapaj, prepoznao ih je, video ih je i rekao je, carstvo Božje je tu. I ti si ga doživeo. I ti živiš. A onda te promenjene ljude je rekao, idite sada kao ambasadori carstva i govorite o moći koja je promenila vaše živote. I onda apostoli kažu, ono što smo videli, ono što smo čuli i ono što ruke naše opipaše, o reči života, 1. Jovanova, to javljamo vama, da i vi imate život. Sjećate poruke? Da se može živeti u carstvu Božjem sada. Ne da čekamo da pomremo svi i da Hristos dođe, nego da živimo to sada. Ali da bi se stvar desila, moramo otvoriti srca i reći ne samo ti si divan spasitelj, nego evo budi gospodar mog života. Ukoliko u vašim srcima postoji čežnja koju ništa na ovom svetu ne može da zadovolji. Ovo je jako važna rečenica. Ja ne znam, ima tu mlađih od mene,
ali ima i starijih. Kako se vi suočavate sa besmislom života? Ja verujem da ovdje ne postoji ni jedan čovjek koji o tome ne promišlja. Ja imam preko 40 godina i jednu stvar znam. Da ću sigurno umreti. I ne znam kako ću se nositi sa time. Ja gledam svoje roditelje. Jako ih volim. Ali znam da jednog dana će umreti. To me jako boli. Sve što radim, dođem ovdje, pričam vama i postavljam sebi pitanje, Gospode, da li postoji neka svrha ovoga što ja radim? I vraćam se kući sa suzama u očima, da će ovo biti samo jedna priča koju ste vi čuli i otišli da živite živote koji nisu vredni života. A mogli smo drugačije. Znali smo, čuli smo, a nismo ništa uradili. Znate kako je surovo živjeti u svetu sistemskog i strukturnog zla. I mi se zavaramo, to je dobro, to je super, ovo je dobro, uradio sam, bilo je. Ali kada legnemo da spavamo uveče, mi vidimo da sve to nije dovoljno da odgovori na ta najdublja pitanja ljudskog bića. Zašto sam ovdje, gde idem i šta će biti sa mnom posle? Ukoliko u vašim srcima postoji takva čežnja, što ništa na ovom svetu ne može da zadovolji, to onda može da znači samo jedno. Vi ste stvoreni za drugi svet. Vi ste stvoreni za carstvo Božje. Vi ste stvoreni za odnose sa Hristom, sa Bogom. Tako smo dizajnirani. I mi pokušavamo to da zadovoljimo na razne načine, ali ne ide. Priznajmo to sebi. I kažemo mu, danas čuo sam i uradit ću nešto. Uzet ću život svoj u svoje ruke i predaću ga tebi. Uradi u njemu promenu. Hoću danas da živim carstvo. Hoću danas da se desi promena. Hoću danas sa ovog predavanja da odem kao žena uhvaćena u preljubi, radosna. Kažem, i za mene ima nade. Ima nade za vas. Ima nade za mene. I to je jedino što mene danas drži u životu. Jer znam da iznad mene postoji stvoritelj koji zna sve o meni. Koji me čuva na putevima, koji me budi svako jutro i koji kaže idi i ne brini. To je jedino što me. Kada dođem kod svojih roditelja, ja uživam u zajednici sa njima. Znate koliko? Koliko mi Bog da vremena. Ja ne znam kada će se stvar desiti. Ali svaki trenutak grlim ih i volim. Uopšte ne spominjem ono što je bilo. Loši odnos. Jer imate loše odnose. Svako ima neki čvor u porodici. Nemojte mi pričati da nemate. Imate čvor. To je beznačajno. Život je važan. Grlimo se, volimo se, radujemo se i uživamo koliko nam Bog da života na ovoj zemlji. A onda produžavamo dalje. Ali dok smo tu, delimo blagoslove sa drugima. I ja sam došao da podelim te blagoslove sa vama. I da vam kažem, moguće je da se čovjek promeni, moguće je da živi bolje i moguće je danas da živite ono što će jednog dana doći. Donesite dobru odluku. Neka vas Bog blagoslovi. Amin.